kažeš koji je tvoj srećan broj? 9. 18. Omiljena hrana? Pa, pizza. Losos i pirinač. Omiljeno piće? Kola. Voda. Šta ne jedeš i ne piješ? Pa, ne volim da jedem ribu, a ne volim da pijem alkohol. Ne jedem spanać, ne pijem trenutno gaziran. Šta uvek imaš u frižideru? Imam sve. Sve. Kako se snalaziš u kuhinji i šta najbolje spremiš? Pa, snalazim se odlično i najbolje spremam piletinu, špageti i tako to. U kuhinji se odlično snalazim, skoro svako jelo znam da spremim i najbolje spremam punjenu piletinu sa kačkavaljem i pršutom. Koji je tvoj omiljeni crtani junak? Pa, Sunđer Bob. Da li imaš kućnog ljubimca? Nemam. Pa, imam i djevojka, pa sad je moj. Koga bi volao da upoznaš? Đoković. Pa, volio bih da upoznam Novaka Đoković. Koji sport pratiš pored fudbala? Sve. Košarka. Šta radiš u slobodno vreme? Pa, šetam i odmaram. Čitam knjige, gledam serije, filmove. Da li imaš neki strah? Od zmije. Nemam. Reci mi, koji je najljepši grad u kojem si bio? Rim. Barcelona. Kako si potrošio prvu platu? Pa, kupio sa sebi nove kopačke i sa drugarima. Mislim da sam dao ocu prvu platu. Omiljeni stih iz Zvezdine pesme? Računajte na nas, sumnjaju neki da bodrimo pogrešan tim i mrzan zato što uvek smo s njim. Pune tribine ludih navijača. Možeš li da mi kažeš šta je Zvezda za tebe? Pa, Zvezda za mene sve u životu. Zvezda za mene ostvarenje sna. Šta najviše ceniš kod svog sagovornika? Najviše cenim to što je stvarno pre svega dobar čovek, a i uvek iskren sam. Pa, iskrenost, dobrotu, da je uvijek je tu za mene u bilo koje vreme i puno ga volim. Kada te je sagovornik najviše iznervirao? Najviše me iznervirao kad smo bili sad na Kipru, na pripremama, probudio me bez razloga dok sam spavao popodne. Pa, svaki dan. Kada te je sagovornik najviše nasmejao? Pa, svaki dan. Malo pre na treningu, kad smo imali 10-0 završnicu i kad je šutno i prebacio 20 metara iznad gola. I šta bi pitao svog sagovornika? Što ima kod mene? Pitao bi ga da li će ikada jednog dana baciti dobru foru.